sadom isplaćeno. U Zagrebu kuću imam, sve je plaćeno. Za izbore nema gaže, sve je sređeno. Za izbore nema gaže, sve je sređeno. Barišiću crna vrano, što me prijavi? Zašto Hrvat na Hrvata tako udari? Zašto Hrvat na Hrvata tako udari? Jesam bija, nisam bija, ne znam šta ću reć. Neće mene Salzburg vidit, nije ni prije. Neće mene Salzburg vidit,